U školskom restoranu na Zlatiboru učenici srednje ugostiteljsko-turističke škole iz Čajetine održali su javni čas Zlatiborsko veče. Na ulazu za goste je priređen doček uz pogaču koju su nosili mladi u srpskoj narodnoj nošnji. Program je osmišljen tako da ima više segmenata. U prvom delu se upoznajemo sa prirodnim i društvenim lepotama našeg kraja, fokusiramo se na tradiciju, običaje, seoski turizam koji smo izučavali ove godine, praktično prikazujemo kroz ovo jedno tematsko veče koje je onako u toj turističkoj ponudi dosta zemalja. Kod nas još uvek nemamo takav vid tematske večeri i mi se negde nadamo da oblikovanjem ove ideje može da nastane i da bude u ukupnoj ponudi turističkoj za sve turiste upriličeno ovako veče. U toku ove tematske večeri poslednjeg nastavnog dana učenika trećeg razreda turističkog smera objedinjen je deo iz agencijskog hotelijerskog poslovanja koji se odnosi na organizaciju događaja i kroz program je predstavljen seoski turizam našeg kraja. Kroz par slajdova gosti su imali priliku da sagledaju razvoj turizma na Zlatiboru uz zvuke frule Marka Džambasović. Zatim je priređen skeč i na kraju večeri nastup učenika koji igraju u kulturno-umetničkim društvima uz pratnju lokalnog akustičnog orkestra Dukat. U realizaciji profesorke Sofije Pavlović-Luković mi smo večeras pripremili Zlatiborsko veče. Biće dosta gostiju što je škole, što naših prijatelja i poznanika. Ja večeras pevam i glumim i pomažem oko tako nekih stvari u celoj Zlatiborskoj večeri i uvek mi je čast da pomognem i cijeloj našoj školi i profesorki Sofiji. Kad god je to moguće, uletimo svi. Javni čas bio je samo još jedan segment u dobro osmišljenom dešavanju čajetinskih srednjoškolaca.